Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti jednu špansku pitu, vrlo se brzo pravi i eto jedan predlog za doručak večeru. Za špansku pitu su mi potrebna 3 jaja, 1 čaša mleka, ovo je čaša od 2 decilitra, pola čaša ulja, 2 čaše brašna, pecivo, 1 puna ravna kašika soli, 100 grama rendane ili seckane šunke, salame, pečenice, šta god imate, 100 grama rendanog kačkavalja ili može običan sir i origano. Mleko, ulje, brašno, pecivo, malo origana. Sad vi sve po vašem ukusu, ako volite više, kako volite. Sada ću, ja sam ovdje narendala kačkavalj, može i seckani. I dodat ću salamu. Ovu smesu možete dodati seckane krastavčiće, kisele krastavčiće, 1, 2, 3 ako volite. Renu sam zagrejala na 200 stepeni. Peče se negde oko 20 do 30 minuta. U tepsiju broj 28. Ja sam tepsiju pouljila, pobrašnjala i sada ide na pečenje. Španska pita se ispekla, stvarno prelepo miriše, origano da poseban miris i ukus ovoj piti. Vrlo brzo, vrlo jednostavno. Probajte. Želim vam svako dobro i prijatno.